Sanjala sam ti. Evo, čuješ, evo ti. Ajde. Ajde. Ajde, no. Šta je sam? Ajde. Ajde. Šta radiš? Ne možeš mi to raditi. Dobro, ajde. Sve će biti u redu. Evo, smiri se, čekaj. Smiri se. Evo ti, uzmi ga. Ajde, smiri se. Ja sam to napravila. Slušaj, ja sam to napravila. Ja sam đubre. Nisi đubre, šalila sam se, daj, ajde igraj. Evo, pusti imate cigaretu možda. Hvala. Thanks. Previše mi je to kalorija. Koji čekaš? Sve sam ti zlam, Paša. Viš kuću? Pa više se ne moram bojati neugodnih pitanja. A istina ono što sam mi rekla u mrtvačnici. Pičku materinu. Kako možeš biti tako cool? Kaj bi trebalo napraviti? Pa ono što si rekla. Da, sam se dogovorila već previše sranja. Nekim sranjima si se dobro snašao. Da, ali su to ostala samo sranja. Da, znaš da se sranja događaju samo tebi? Priredi mu sranje koje je zaslužio. Šta to tebe briga? Sve te tebi duguje. Kaj, molim te, pa svako bi to učinio za tebe na mom mjestu. Sam što preloše mišljenja o sebi.
Ja imam preloše mišljenje o sebi. Šta je s onim glupača, preglupa? Jebote, sorry, fakat si super cura i stvarno mi je drago da smo se upoznale, ali nema ti pravo to neko napraviti da ne najebe. Ja ne živim tak divlje kod ti. Oblačiš se koje. Ajde. Bićeš divlja. Bićemo najbolje divlje frendice na svijetu. Gle, ako je ovo tvoj tramvaj, ideš na njega ako ne idemo dalje. Neću se tako igrati. Rekla si da ti sve osim 32 paše. Neću. Pičko. Ajde, može. Ne moraš ići na njegu. Budu. Hoj. Dobro, čemu to sad? Šta sad, ne razumijem? I sad je to ko neka fora, jel? Bože, ove omladine danas... Bože. Ajde, molim se. Ajde, skloni se. Ajde, skloni se tamo. Ajde tamo. Slušaj ti mala, znaš, ovo je sad već stvarno jako bezobrazno. Za 10 minuta moram biti u Dubravi, ti mi tu već 3 minute barem zezaš. To nije ni moderno, ni ništa ti to sad nije. Slušaj, ako ti ja sad izađem van. Koje fora mjesto, čovječe. Staro ljetno kino. Brina, tu nisam niš gledala. Malo ekipe zna za ovo. Ja se ponekad dođem ispucat. Drži. Tu staviš ruku i svojim ciljaš. I kad si spremna, ovdje potegneš. I opusti se. Zamisli Igora. Zamisli da gledaš loš film u kojem dečki rade ružne stvari svojim curama. Pa kad zvuči usrano. Ajde, daj, pucaj. Pucaj. Se daj pazi malo, pa nije ti to fen za kofu. Pa rekli si da se opusti. Opusti se kad ga rokneš. Hajde, daj još jedan pa idemo. Ovaj film mogu rokati više puta. Daj čuvaj metke, to je sve što imamo. I gdje ćemo naći Igora?
Danas svira u klubu u kojem smo se upoznali. Gdje je to? A u Sesvetom. Isuse, daj nek te sljedeći put siluje neko iz centra. Oni koji su čuli kažu da je bilo neko nasilje, možda pljačka. Potraga za Antom ne da rezultate za nekoliko sati, napravit ćemo štrajk. Nek dođu svi koji mogu. Reći ćemo točno gdje ćemo krenuti. Taksist koji nije bio u ratu nije pravi taksist. Znam da smo mi tako u ratu, u rovu štrajkali. Šta bi to bilo? A, cure. Znate kako su mene u vojsci zvali? A? Mate, ne mate. Jer kad te mate zgrabi, ima da te nema. Mate je znao namirisat svaku budalu. Da je taj frajer ušao meni u auto, sad bi sigurno bio pokojni. Možda je bila ženska. Šta je ženska? Taj pljačkaš. Ženska pljačkaš? A evo ti si ženska, jel? Kako bi ti mene sad opljačkao? Ne znam. Ajde, nešto, evo, pričam, ajde. A ne trebalo bi vas da zaustavite auto? Da ja zaustavim auto. A evo, baš me zanima kako bi to napravila, ajde. Da imam neko oružje, šta je? Ti bi oružje? Ajde, otvori ladicu. Ajde, otvori ladicu. Ajde. Otvori ladicu. Eto, sad imaš i oružje. A evo, ja još nisam stao. Ajde. Hajde. Ajde, Lana. Ajde, jebote, šta čekaš? Ajde. Daj šuti, ajde. Lana, ajde. Evo, probudila se i prijateljica. Začepi, ajde. Hajde. Ajde, jebote. Ajde, koji kurac čekaš? Ne usporite, molim vas. A reka će me ti Ajde. Ajde, jebote, šta čekaš? Ajde. Začepi, jebote. Ajde, jebote, Ajde, šuti, ajde. ajde. Uzmi ga. Ajde, ajde, šta čekaš, jebote? Ajde, stani. Jel vidiš što se događa kad se igraš s matom, a? Jel vidiš? Pa ti nisi normalna. Pa nije ovo igračka, pička ti mater. Ajde, marš van iz kola! Marš van, ajde! Glupače, glupe, marš van! Izlazi van! Pička vam materina, glupa! Kako si ti znala da je prazan? Ovakve stvari ili drapaš do Ibera ili uopće ne radiš. Sad kad uđemo unutra nema natrag. Drapamo do Ibera. Kamo tu je? Samo da vidimo li nam Fred tu. Da, i onda da vas ja ganjam ovdje. Šta ću ja sad s ovim? Nauči brojat. Koji je on? Ne vidim ga, brim da nije tu. Super, nek se naviknu, dovoljno su loši bez njega. A?
Je znaš koga od njih? Vidim da se ovaj pjevač zove Zoki. Dajte, molim te, angažirajte se malo, ej. Tražimo pjevačicu novu. Može. Ne, pa tako, ne bi, ej. Ajde, dođi. Pravo, ajde, dajte ljudi, imamo repertoara, hoćemo to pjevati. Ej, gdje je Igor? Kaj ćete taj tenker? Ona mu je cura. Da, dobro. A recite, koja zna bolje od vas pjevati? Dakle, fakat je važno. Važno je toliko koliko je važno da njega nema tu, dok mi pokušavamo zaraditi neku kunu. Ajde, pjevaj pa ću ti reći gdje je Igor. Ljudi, imamo novu pjevačicu. Ajde, malo podrška, molim. Da, dajte jedan pljesak, aplauz malo, da. Sad će ona predstaviti sve kako to ide redom. Kako se zoveš? Lana. Lana. A što ćeš napjevati, a? Što slušaš? Lanis Morissette. Lanis Morissette. Ne, pa hoćemo neku našu, hoćemo neku domaću, jel da? A? Nisu mi baš neke. Nisu je baš neke domaće. Pa daj neku, kultnu, neku Josipu Lisac, može? Danas sam luda. Može? Može, dečki? Ajde, danas sam luda, sretno. Super je bilo. Gdje je Igor? Ne znam gdje je Igor, ali bile ste jebene. Dajde jebote, šta on? Šta je kukurac, gdje je Igor? A? Gdje je Igor? Gdje je Igor? Kod garaže. Koje garaže? U Lašćevskoj, kod bugarske ambasade, šta? Da imamo probiti. Ej, recite mu da se nađe novi band. Hvala, 15 minuta pauze. Bravo, cure. Ovo je za vas. Hvala! Ej, jebeno, imamo vlak za 1.5 sata. Vlak, jebeno. Ej! Ej! Šta? Ti znaš provalit motor? Ne znam ga vozit. Znam ja, moj bratić na moru vozi motore. To se kao prenosi genetski. Daj dođi. Otkad tebe zanima krađa? Ne bi se baš više vozila taksima. Čekaj. Valjda bolje voziš nego što pjevaš. Ajde. Jesi.
Aj, pomozi mi. Ti zapovuci, čekaj. Jebim ti. Ajde. Čekaj. Aj, još jedno. Jebote, ovdje ima 100 garaža. Čekaj malo. To ona? Svi rekao da niš nije bilo. Neće dugo. Šta ćemo s ovima? A? Pa odvedi ga u kino, tamo ga nikad neće naći. Biće mu čudno da ga furam na ovom motoru koji se pali nožem ribička utiha. Ja ću doći s motorom, čekat ću te gore u onoj kućici. Rekla si da ne znaš voziti. Pa, naučit ćeš me. Dobro, slušaj. Znači, ti gas. Samo polako, uopće ga nemoj davati puno, jer ti otići ćeš samo. I tu ti je kočnica. I to je to. I nema ništa drugo raditi, molim te. Samo polako. Okej. Nemoj se usret, okej? Sjeti se šta ti je napravio. Ajde, bit će se okej. Ajmo. Ajde, ja ću čekaj. Okej, ajde polako samo. Fuck. Hej. Ovo si zaboravila. Ispalo ti u taksiju. Daj jebote, zovem te cijelu noć. Da. Platio sam taksi. Vratit ću ti. Ne moraš mi vraćati, ja sam se vozila, kaj ne? Da. Lan... Sorry, stvarno nisam htio da tako ispadne. Ček sam interio šakom u zid. Jebate, dobro, šta hoćeš da ti kažem? Sorry. Sorry, stvarno, fakat mi je bad. Evo ti cijelu noć radiš. Htjela bi da nešto napraviš za mene. Da, šta god hoćeš. Ću da odeš sa mnom na jedno mjesto. Sad? Sad. Okej. Ajde. Ajde, slušaj sad pjesmu. Ne, Igore, idemo, molim te. Ne, slušaj.
Ha? Sviđa ti se, jel? Kad si napisao pjesmu? Danas. Prije ili poslije? Aha. Poslije. A zato si propustio nastup? Kako ti misliš? Tražila sam te na koncertu, ljutili su se, rekli da će ti izbaciti iz benda. To Zoki rekao. Pa jebeno, ne mogu vjerovat. Šta je sad? A ništa, idem tamo još dok još stignem. Obećao si mi nešto. Gdje mi idemo? Neće dugo trajati. A, brzo, ha? Taksi? Dobro večer, molim vas, jedan taksi na Lašinsku kod Bugarske ambasade. Čekaj, u materiju. Uprava je odlučila da štrajk bude sutra ujutro u 7 sati. Sva taksi vozila će sirenama skrenuti pozornost na zanemareni problem nasilja nad taksistima. Ko da bu to pomoglo jadnom Anti. Deca, uživajte dok ste mladi. Velika vas radnja očekuju kad se sedite za volan. Sigurno ću biti taksist. Imate vatre? To sam ja mislila kad sam bila tvojih godina, znaš. A onda postaneš taksist preko noći. Voziš ljude, nemaš pojma ni kamo ni zašto. A onda jednog jutra shvatiš da su oni vozili tebe. A što se kao desilo? Šta se desilo? Sve otišlo k vragu, eto što se desilo. Štrajk. Kaj bi meni tu sedili nekakav policajac dok ja vozim ljude? Ko bu nas čuvalo od nas samih? Šta? To? Pa super je, čovječe. Ha? Kako si ovo našla, ja? Šta je to? Ha? Sad će pustit film. Što briješ si? Ajde, gledaj film. To pravi. Ha? Gledaj film! Dobro, makni to. Sjedi dole! Makni to, makni. Sjedi dole i gledaj film, jesi me čuo? Evo. Ti ću samo makni. Sjedni! Evo, sjeo sam, okej, sad makni to. Gledaj film, sam ti rekla. Šta? Gledaj film!
Šta vidiš? A šta ja vidim? Ja vidim curu koju dečko vodi van. Evo, laze u taksi, ili vidiš? A? Taksi se vozi. Gle, stao je. Kaj misliš da će sad biti, a? Hvala. Začepi. Zašto? Zašto je to dečko radi, a? Ja mislim da će ono njega na kraju filma ubiti. Šta ti misliš? Ne. A zašto ne? Jer nisam htio, jebote. Šta nisi htio? Nisam htio, pa koji... Htio si, pička ti materina, htio si! Nisam koji ti je kurac. Nisam htio. Htio si! Nisam htio, ti se predomislila. Što sam se, nisam se ja ništa predomislila. Nisi predomislila si se. Nisam. Dobro, gle, ajde, samo molim te, smiri se, sve što objasnite. Neću se smiriti, nešto mi više šta objašnjava. Slušaj, sve što objasnite, gle, ajde, polako, molim te, gle, ja sam htio taj stan, ali... Lažeš. Ne lažem. Lažeš, nisi. Žac mi je uzeo svu lovu, shvaćaš? Lažeš! Ne lažem, samo molim... Aj, šuti više, začepi! Dobro, oprosti, nisam htio. Sjedi dole! Gubi se. Gubi se! Gdje si ti? Smiri se. Gotovo je. I užim ja u zavoj kad ono nema zavoja. Ravna cesta i kočim ko debila. I ne uspijem zakočiti. I zaubila sam se ko pička. Kako ti si i mogla umiti? Evo se trebali smo nešto drugo smisliti. Da, trebali smo svi doći s taksijima kod ti. Napraviti oproštajku za Igora i poslati njegove starce. Serem ti se ja na taksi. Da nema taksija ti bi još bila jumperica. A di si ti to obavila? Pa ko kaže da jesam? Nisam baš neki tip na koji se pale dečki. Pa ja da sam dečko, ja bi bila s tobom. Pa ja s tobom ne bi. Zašto? Pa šta ja znam, malo mi je ružno kako ti tvoji dečki završavaju. Moram ti nešto reći. Ja nisam ono što misliš da jesam.
Što si, lezba? Šta? Ne. Ne, nego... Gle, važnije ima dobru frendicu nego dečka, pogotovo ovakvim stvarima. Nemam pojma što bi napravila da se ti nisi pojavila. Vjerojatno bi završila tamo gdje je sad Igor. Ajde mi govorit, molim te. Ne mogu biti samo ovome, kuš. Moramo biti skupa, inače ću se ubiti. Bit ćemo skupa, pa... Mi smo dvije najbolje divlje frendice na svijetu. Makar bile dvije pokvarene gadure. Svijet je pokvaren. A mi se usudimo živjeti malo više od ostalih. Od njih dvojice sigurno. Što? Nisam ni ono što misliš da jesam. Šta? Zašto šutiš? Sad znaš. Ej, baci nož. Baci ga. Okej. Okej. Nisam drapala da Ibera. Šta? Igor je živ. Zašto? Irina, to nije moj džir. Isuse, kako si nam to mogla napraviti? Isuse, kako si nam to mogla staviti? Prosti, žao mi je. Meni je žao. Reno! Reno! Neću nikom reći, čuješ? Neću.
Zbušila si se jako. Neko je mora sjebat na kraju. Drago mi je da ja nisam. I meni. Irena. Irena. Hey. Hej. Da, kod frendice. Da. Hej, ajde, walk. Ajde tamo, ajde molim se. Ajde skloni se. Ajde. Ajde, skloni se tamo. Ajde tamo. Slušaj ti mala, znaš, ovo je sad već stvarno jako bezobrazno. Za 10 minuta moram biti u Dubravi, ti mi tu već 3 minute barem zezaš. To nije ni moderno, ni ništa ti to sad nije. Slušaj, ako ti ja sad izađem van.
Koje fora mjesto, čovječe. Staro ljetno kino. Brina, tu nisam niš gledala. Male ekipe zna za ovo. Ja se ponekad dođem ispucat. Drži. Tu staviš ruku i svojim ciljaš. I kad si spremna, ovdje potegneš. I opusti se. Previše mi je to kalorija. Koji čekaš? 832 mi paša. Viš kući? Pa više se ne moram bojati neugodnih pitanja. A istina ono što sam mi rekla u mrtvačnici. Pičko materinu. Kako možeš biti tako cool? Kaj bi trebalo napraviti? Pa ono što si rekla. Da, smo se dogovorili već previše sranja. Nekim sranjima si se dobro snašao. Da, ali su to ostala samo sranja. Da, znaš da se sranja događaju samo te i priredi mu sranje koje si zaslužio. Šta to tebe briga? Sve da tebi dugo. Daj, molim te, pa svako bi to učinio za tebe na mom mjestu. Imaš preloše mišljenje o sebi. Ja imam preloše mišljenje o sebi. Šta je s onim glupača, preglupa? Jebote, sorry, fakat si super cura i stvarno mi je drago da smo se upoznale, ali nema ti pravo to neko napraviti da ne najebe. Ja ne živim tak divlje kod ti. Oblačiš se koje. Ajde. Bićeš divlja. Bićemo najbolje divlje frendice na svijetu. Gle, ako je ovo tvoj tramvaj, ideš na njega ako ne idemo dalje. Neću se tako igrati. Rekla si da ti sve osim 32 paše. Neću. Pičko. Ajde, može. Ne moraš ići na njegu. Budu. Hoj. Dobro, čemu to sad? Šta sad, ne razumijem? I sad je to ko neka fora, jel? Bože, ove omladine danas... Bože. Donijela sam ti. Evo, čuješ, evo ti. Ajde. Ajde. Ajde, no. Šta je sam? Ajde. Ajde.
Smiri se, čekaj. Smiri se. Evo ti, uzmi ga. Ajde, smiri se. Ja sam tvoja prava. Slušaj, ja sam tvoja prava. Ja sam đubre. Nisi čudo, šalila sam se, daj, ajde igraj. Evo, prosto imate cigaretu možda. Hvala. Thanks.